Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji je potresao sve nas, a desio se 2022. godine u Nemačkoj. Naime, na autoputu broj A66 koji je u okolini Frankfurta u večernjim časovima, tačnije u 8 časova i 15 minuta, bio je vikend, subota 19. mart, desilo se nešto strašno. Ljudi koji su išli tim autoputem imali su osjećaj, odnosno imali su ubeđenje da se desila saobraćajna nesreća i da je nekome bila potrebna pomoć. I zaista je bila potrebna pomoć jednoj osobi, ali ne zato što se desila saobraćajna nesreća, nego zato što je nju napao njen bezobzirni i suludi muž. A šta se u stvari desilo, vidjet ćemo kasnije. Ono što je najbitnije, ti isti ljudi koji su stali da bi ukazali pomoć, kada su shvatili o čemu se radi, pozvali su policiju i policija je zaista i došla. Kada su stigli na samo lice mesta, shvatili su da je jednoj ženi itekako potrebna pomoć. Sačekali su odmah dolazak hitne pomoći, a policija je uhapsila bezobzirnog muža koji je napao svoju suprugu. A ko je bila ta jadna žena koja je bila napadnuta od bezobzirnog bivšeg supruga? Njeno ime je Tanja Pavlović, ona je rođena 1981. godine u okolini Loznice, tačnije u selu Korenita. Ona je u Loznici živela sa roditeljima, sa bratom i sa sestrom. Bila je odličan đak i bila je dobro dete. Svi su je pamtili kao jednu veoma veselu, plavu devojčicu koja je uvek bila nasmejana i bila je onako uvek spremna da sve što ima podeli sa svojim drugaricama i drugovima. Svi su je voleli i u selu Korenita kada dođe sa roditeljima i naravno u školi koju je pohađala. Voleli su je učitelji, kasnije nastavnici, a kada je završila osnovnu školu kao Vukovac, upisala je i srednju školu u Šapcu. Bila je odličan đak u prvoj i u drugoj godini. Kada je krenula u 3. godinu srednje, ona upoznaje svoju prvu ljubav. Kao i sve devojke koje stasavaju, znači sada ova curica ima već 17 punih godina, izlazi vikendom po tim šabačkim klubovima, upoznaje jednog muzičara koji je svirao klavijature i koji je prelepo pevao. Ona se zaljubila u njega. Kasnije, na nekim igrankama i na nekom šabačkom vašaru, videla je ovog istog mladića i izuzetno je bio popularan u celom tom gradu. Svi su ga znali. Tanja se zaljubila u ovog mladića, počeli su da se zabavljaju. To zabavljanje je preraslo u ljubav, a iz te ljubavi se desilo to da je Tanja ostala u drugom stanju. I šta se dešava? Dešava se to da ju je taj mladić zaprosio i Tanja je prihvatila prosidbu, napustila je srednju školu koju je kasnije završila vanredno, onih 1,5 godinu, a ona je u međuvremenu rodila jednu prelepu devojčicu. To se desilo 1999. godine. Tanja tada ima 18 godina. Mlada je, lepa, plava. Mislim, izgleda kao barbika. Naravno, tu je i suprug koji je poznati muzičar u Šapcu, dobro zarađuju, lepo žive. Roditelji u Koreniti se nisu bunili što je Tanja odlučila da se uda za ovog mladića. Bila je to jedna prelepa svadba i svi to pamte u njenom selu. Naravno, Tanja, kad god bih mogla, ona je dolazila da obiđe svoje roditelje u selu, da obiđe brata. Sestra se u međuvremenu i ona udala, otišla je iz sela i svi su pamtili Tanju kao jednu veselu, mladu i lepu ženu koja sada ima prelepu ćerkicu i stalno kada bi došla vikendom, ona bi tu ćerkicu odvela i do seoske crkve, da bi videla sve ljude iz sela i naravno da se vode oni normalni razgovori.
Sve je to nekako odavalo utisak da je ova mlada žena zapravo jedna normalna žena koja se ne stidi svojih korena, ne stidi se svoga sela, nego naprotiv, ona ga voli i voli sve dobre ljude, uključujući kompletnu svoju familiju, i ti ljudi su obožavali nju. Kasnije, samo nekoliko godina, tačnije 2002. godine, Tanja ponovo ostaje trudna, rađa drugo dete, dobija sinčića, i sve je delovalo kao da ova porodica živi jedan brak iz snova. Suprug naravno odlazi često i za inostranstvo, dobro zarađuje, žive jedan malo jači standard u odnosu na sve ostale ljude sa kojima su se viđali i družili. I taj brak je trajao nekih, boga mi, 10-12 godina. Međutim, iz nekih razloga to više nije moglo da funkcioniše i Tanja je odlučila da se razvede od svog supruga. To su mnogi doživeli kao maltene grom iz vedra neba. Ali Tanja se nikome nije pravdala, rekla je bolje da se razvedem nego da živim u lošem braku. Da li je njen suprug imao neke avanture sa lepim pevačicama ili ne, to sad možemo da pretpostavljamo. Ono što je sigurno, oni se razvode. I Tanja sada češće dolazi u svoje selo, međutim, družeći se sa nekim svojim prijateljicama iz sela koje su odlazile na privremeni rad u Nemačkoj, ona dolazi do zaključka da je možda najbolje da i ona ode put Nemačke. I to je uradila. 2013. godine Tanja prvi put odlazi za Nemačku, dolazi tamo u jedan malo veći grad, u pitanju je Frankfurt, koji je pun ljudi sa naših prostora, i počinje da radi u nekim klubovima, odnosno diskotekama i restoranima kao higijeničarka. To je u početku radila bi 3 meseca, pa bi se onda vratila u svoje selo kod majke i kod brata u Korenitu, pored Loznice. Prošlo bi izvesno vreme, opet bi otišla još 3 meseca i onda opet tako. Jer sa našim pasošem, ako nemate papira, ne možete boraviti duže od 6 meseci u inostranstvu. I Tanja je to odlično znala, poštovala je te termine da ne bi dobila zabranu ulaska u Evropsku uniju, i sada već počinje vikendom radi i kao pomoćnica u šanku, a nekada i kao šankerica. Inače, moram da kažem, kao što sam i rekao nekoliko puta do sad u emisiji, Tanja je bila zaista jedna prelepa mlada žena. Plava, plave okice, visoka, onako baš mlada, prelepa žena. I naravno, bila je jako štedljiva. Svi koji su je znali, govorili su da je bila jako štedljiva, jer je svima govorila, ja moram da uštedim što više novca, kako bi odnela svojoj mami, jer ona se brine o mojoj deci, brine se i suprug koji je muzičar, ali deca su kod njene mame u selu, i kaže mora da odnese mami novac, jer mama je prilično bolesna, dobila je i penziju invalidsku, i brine o mojoj deci i mora stalno da ima novca. Tanja Pavlović je po tom pitanju bila jako pedantna. Malte ne svaki ušteđeni evro odnosila je svojoj porodici. I ono što je najbitnije, vodila je računa o poštenju. Niko ništa ružno za nju nije mogao da kaže. Bez obzira što je imala raznorazne ponude od svakojakih biznismena koji su se kretali po tim restoranima i klubovima. U smislu, ajde udaj se za mene, ja sam sada u fazi razvoda i tome slično. Tanja je bila izuzetno pedantna i disciplinovana. U međuvremenu Tanja dobija i boravišnu vizu i prijavljuje da ona tamo radi. Dobija osiguranje i ona dobija papire. I kada je dobila papire, Tanja sada počinje da mašta da dovede svoju decu u Frankfurt. I prvo je rekla, moram da dovedem svoju ćerku dok ne napuni 18 godina, da kažem da je nemački zakon takav da
deca mogu na osnovu roditelja da dobiju boravišne papire dok ne napune 18 godina. I ona je zato govorila, moram ćerku da dovedem pod hitno, dok nije napunila 18 godina, sada ima već skoro 17, kako bi joj obezbedila papire i da počne da živi ovde kod mene. Međutim, ćerka je odlučila da nastavi školovanje u Srbiji, nije htela da boravi na neke duže staze u Nemačkoj, išla je kod mame naravno, ali nije imala nameru da ostane i da živi i radi u Nemačkoj, kao njena majka. Planirala je da upiše fakultet i to je kasnije i uradila. Međutim, kada je napunila 18 godina, ona je dobila predlog od njene mame da sa njom ode na jedno letovanje na Malti. A zašto je bilo u pitanju Malta? To je pitala onako iznenađena ćerka, kaže mama, zašto Malta, ima puno lepših mesta, ajdemo na Krit, ajdemo na Rodos. Svi idu tamo u Kušadasi i u Bodrum, idemo tamo. Tanja je rekla, ne, sine, ne znaš ti kako je Malta prelepa. Ja sam bila prošle godine i oduševljena sam Maltom. Pa znam mama, ali Malta je skoro duplo skuplja od Turske, skuplja je i od Krita, mislim, zašto baš tamo? Kaže, vidjet ćeš, hoću da te sa nekim i upoznam. I 2018. godine Tanja po drugi put odlazi na Maltu, vodi i svoju ćerku, koja je naravno već punoletna, kako bi je upoznala sa svojim novim dečkom, koji tamo na Malti, za vreme te turističke sezone, navodno radi kao šef obezbeđenja u jednoj diskoteci, u Valeti. Međutim, ja sam kontaktirao jednog svog dobrog prijatelja iz Niša, koji je bivši pripadnik 63. padobranske jedinice, jer su momci iz 63. padobranske uglavnom otišli da rade po mediteranskim ostrvima kao obezbeđenja po tim diskotekama. I na kraju krajeva, ovaj moj prijatelj koji mi je bio komandir u toj jedinici, pa je i on iz određenih razloga prestao da bude pripadnik te jedinice, da li ovog ili onog razloga, on je postao njihov šef. I sada je znao sve te momke koji rade ili kao obezbeđenje diskoteke ili kao oni leteći momci za nabavku. Šta to znači za nabavku? Kada stigne piće, oni ubacuju piće tamo u šank, rade razne stvari, nekada čiste diskoteku. Ono što bi se reklo u našem žargonu leteći momci. Takođe, kada su žurke ovim momcima, kada organizuju neke žurke, jer u tim diskotekama rade i devojke koje su uglavnom iz istočnoevropskih zemalja i dolaze tu kao plesačice kako bi zabavljale goste iz raznoraznih evropskih metropola i one obično počinju da ulaze u neki flert sa ovim našim momcima iz obezbeđenja i na kraju se to druženje završi po nekim privatnim žurkama i stanovima gde ovi momci žive. Obično u tim nekim mini komunama. Jer kao što sam rekao, Malta je skupa i onda sad ti zajednički stanovi služe da nekada u njima žive i po 4, 5, 6 tih momaka, zavisi koliki je stan. I onda se u tim stanovima najčešće organizuju žurke gde dolaze momci iz drugih diskoteka i tu nekada bude i po 30 i više gostiju. I kako mi je rekao ovaj prijatelj, on je Aleksandra Štulića, koji je bio iz okoline Valjeva, odlično poznavao. Poznavao ga je sa tih žurki i znao ga je iz diskoteke gde je radio, jer je, kako kaže, nije bio on nikakav šef obezbeđenja, on je bio leteći momak. Sada, po tim žurkama je bio upadljiv, jer je, kako kaže ovaj moj drug, voleo, znači Aleksandar je voleo da šmrče nedozvoljene supstance. I voleo je onako da se glupira pred tim devojkama iz istočne Evrope, jer je bio prosto opsednut plavušama. Svašta je radio kako bi bio interesantan tim devojkama, one bi se onako smejale, zezale bi se s njim, a na kraju bi otišle da šetaju s onim drugim momcima koji se nisu kriveljili i koji su mnogo manje šmrkali ili uopšte nisu šmrkali nikakve nedozvoljene supstance. Sada,
Aleksandar je voleo da priča da bez obzira što nije bio pripadnik 63. padobranske, da se i on bavi padobranstvom i da je imao ko zna koliko skokova, doduše ne onih ratnih, vojnih, ali bavio se padobranstvom, da je skakao sa raznoraznih planina, da se bavio i paraglidingom i da se bavio skijanjem. I ni manje ni više nego da je bio instruktor skijanja. Pričao je da je završio i DIF. Međutim, ja sam proverio u vezi ovog momka i to da li je on zaista bio instruktor sa jednim instruktorom koji obučava instruktore skijanja i daje im licence koje mora da licencira i odobri Ministarstvo sporta. I saznao sam da Aleksandar Štulić, zvani Štula, nije bio instruktor skijanja, on je lagao. Imao je doduše neke prijatelje koji jesu instruktori i lažno se predstavljao kao instruktor skijanja, doduše znao je dobro da skija, ali nije bio instruktor skijanja. I kako je on ušao u tu priču? On je ušao u tu priču, posebno znači taj Zlatiborski okrug, jer mu je supruga sa kojom je bio ranije u braku iz tog kraja, odnosno iz Zlatiborskog okruga. I pretpostavljam da je neka prijateljska veza i sa ovim instruktorom skijanja dovela do toga da on može da se druži sa njima, da je dobio nekada i neke termine, gdje je obučavao neke učenice i decu da skijaju i onda je naravno onako tim lepim plavim mamama se predstavljao kao neki bivši padobranac, difovac i svašta nešto. Jer kao što sam rekao, najviše na svetu je voleo plave devojke. Štula je u međuvremenu i preskočio ovaj Zlatibor, otišao je sa Tornika i do Jahorine. Svi znamo da je Jahorina prelepa planina, da je ni si visoko preleteti ne može kada hoće, nego samo kada može, da na Jahorini skijaju poznate face ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz čitavog regiona, a bogami i iz čitavog sveta. I među tim raznim brojnim gostima dolaze takođe i prelepe plavuše, a to je za Aleksandra Štulića omiljena priča. Iako je bio u tom periodu oženjen i otac dvoje dece. Sada, šta je on tačno uradio prema svojoj supruzi i šta se tačno ogrešio, to mi sada i ne znamo, ali očigledno je napravio nešto što je neoprostivo i njega je prva supruga sa kojom ima dvoje dece jednostavno nogirala i razvela se od njega. Sada, čim se Štula razveo od svoje prve supruge, izgubio je vezu sa onom linijom tih ski instruktora iz okoline Užica, jer on je tu vezu imao samo na kontu supruge koja je iz Užičkog kraja, a Štula je iz Valjeva. I šta se sada dešava? On mora da se vrati za svoje rodno selo, a to mu se ne radi i počinje da traži neke svoje stare prijatelje koje je upoznao na ovaj ili onaj način. I jedan od tih prijatelja mu je predložio da krenu put mediteranskih ostrva, jer mnogi momci, pogotovo sa juga Srbije, odlaze tamo i rade kao obezbeđenje u tim diskotekama. Tu se spominje i Ibiza, i Korzika, tu se spominje i Sardinija, tu se spominju sada razna mondenska odmarališta i Štula je trebao da ide ili na Kipar ili na Maltu. I kako mi je rekao onaj prvi prijatelj koga sam kontaktirao u vezi Štulića, upravo je na Malti, u Valeti u jednoj diskoteci, trebao leteći momak i predložili su da to bude Štula. I Štula je sa ekipom letećih momaka otišao na Maltu. Tamo su bili primljeni od organizacije koja ih je dočekala. Raspoređen je Štulić u diskoteci gde je radio kao leteći momak i tu je upoznao mnogo tih momaka koji su došli uglavnom iz okoline Niša i nekih drugih većih centara, koji su uglavnom bili ili difovci ili pripadnici tih raznoraznih specijalnih jedinica vojnih i koji su radili sada kao bodyguardovi. Sada, šta se dešava? Štulić se među tim kršnim momcima osjećao inferiorno i on je
imao kompleks niže vrednosti i pravio je te svoje neke profile, slikao se on sa tim momcima kao da je i on deo tih njihovih timova, objavljivo je to na svom Facebooku. Taj njegov Facebook profil je krajnje čudan i bizaran. Tu više ne možemo da skapiramo da li je on zapravo padobranac, da li je on ronilac, da li je on reprezentativac Srbije u skijanju, da li u plivanju, da li u mačevanju. Mi ne znamo zapravo čime se ovaj čovek bavi. On šeruje raznorazne sadržaje sa tuđih profila i predstavlja ih kao svoje. I sreća što nije naišao na profil, recimo, nekog američkog pilota, neko bi pomislio da je, recimo, pilot F-35 aviona ili ne znam već kog. Mogo je i to da šeruje da je, recimo, tamo na nekom nosaču aviona pilot i da se predstavlja kao Tom Cruise. Zašto ovo pričam? Jer je upravo Štulić delio slike na svom profilu nekih pilota padobranaca koji onako iz daleka podsjećaju na njega, ali nije to on. Ja pretpostavljam da je Štulić provodio mnogo vremena na internetu, da je on pretraživao te raznorazne objave i kada bi naleteo na nekog ko liči na njega, on bi to objavio, bez obzira da li je pilot, padobranac ili astronaut. On to objavi i to je ta priča. Mogu samo da zamislim šta bi Štulić sada radio u eri veštačke inteligencije. Recimo, vidjeli bismo njegovu sliku kako nam se javlja sa Meseca ili možda iz neke nuklearne podmornice iz Pacifika. Mislim, Štulić bi sigurno bio sada čudo neviđeno. Štulić je bio opsednut time da bude Superboj. Aleksandar Štulić je bio čovek koji je pre svega patološki lažov i koji se lažno predstavljao, koji je toliko pričao te svoje laži da je na kraju ubedio samog sebe da je on zaista bio te ovo, te ono i da jeste sve to. I njegov cilj je zapravo bio da nađe neku lepu, dobrostojeću plavušu kako bi se što bolje udomio. A da recimo je ona iz Kanade, Amerike, Australije. I obično je tražio među tim plavušama iz Amerike, Kanade, Australije ili Zapadne Evrope upravo devojke koje su naše gore list. Jer on baš nešto i nije poliglota i nešto mu jezici baš i ne stoje onako kao neka vrlina. I meni se javila jedna od tih plavuša i rekla mi je da ona zna Aleksandra preko društvenih mreža, ali da bi više volela da ga zaboravi, jer ju je toliko opterećivao time, ginjavio, smarao, pisao hiljade poruka, da ona iz pristojnosti nije htela da ga blokira, ali ono nakvarno isključi ga na mesec dana, pa onda ponovo i svašta nešto i kaže da je bio pravi smarač. Kaže, toliko je bio veliki smarač da sam izgubila prosto volju i da se udajem. Mogu da zamislim šta je sve Aleksandar njoj pisao. I pitam se zapravo šta je on u stvari pisao i Tanji Pavlović, koja je zapravo glavni junak ove tužne, nesrećne priče. Da li je obećavao kule i gradove? Ko zna šta? Ubedio je on nju da je on možda u početku te 2017. kada je otišla na svoje prvo letovanje na Malti, možda je on rekao da je on i vlasnik diskoteke, pa je onda posle rekao da je šef obezbeđenja. Ko zna šta je sve on lupetao? Ali, očigledno da je bio vešt lažov i vešt manipulator i on je ubedio Tanju da je on prava prilika za nju. I sada Tanja, koja zaista izgleda predivno, odlazi prve godine sama, tamo ga je upoznala. Kako je prošlo to letovanje, samo je ona znala sa njim, ali očigledno da je on ostavio na nju dobar utisak, što me baš čudi, jer Tanja je važila za devojku koja se opekla u prvom braku, znači razvela se od supruga. Važila je za ženu koja je jako štedljiva. Ne verujem da je ona izmišljala neke bajke i priče u smislu ja imam svoj restoran u Frankfurtu ili tome slično, ali prateći njene objave na društvenim mrežama, ja sam stekao utisak da je ona bila mlada žena koja je stalno
hrabrila sebe u smislu novi dan, nova ljubav i koja je stalno verovala da će da pronađe ljubav i smisao života sa nekim čovekom koji će biti ispunjen ljubavlju i koji će joj pružiti svu pažnju ovog sveta. Maštala je da će najzad preko društvenih mreža upoznati nekog svog princa na belom konju, odnosno srodnu dušu. I kada je srela Aleksandra, on se sigurno predstavio kao neki cool momak, kao avanturista koji tu živi na Malti, koji radi sve i svašta, koji je isto željan ljubavi, jer eto i on se razveo od žene, nije to krio Aleksandar od nje. Ko zna šta je sve on i pričao Tanji o toj svojoj prvoj ženi, ali šta god da je pričao, Tanja je poverovala, što je najgora stvar. Jer da nije poverovala, ne bi 2018. godine krenula ponovo na Maltu kako bi provela leto i ni manje ni više povela i svoju ćerku ovog puta. I ja to ne opravdavam. Koliko god da ste, drage dame, zaljubljene u nekog čoveka, smatram da je apsolutno po meni pogrešna priča da povedete i svoje dete kako biste ga predstavili svom momku. Zašto niste poveli brata koji je stariji od vas par godina, koji je stariji i od Aleksandra i koji je možda zaista bio u 63. padobranskoj ili u nekoj drugoj specijalnoj jedinici, pa neka razmene ta svoja vojnička iskustva i u skijanju, i u skakanju iz aviona, i u svačemu nečemu. Pa bi vam onda brat rekao onako u 4 oka, vidi Tanjice, ja mislim da ovaj čovek je veliki lažov. Ili, ako nemate brata, nemojte da opterećujete majku, povedite svoju babu na letovanje. Babu, lepo sam rekao, babu, jer baba će sigurno bolje proceniti tu priliku nego vi. Ona će tog muškarca provaliti na keca. Odmah će znati da li je lažov ili je zaista zaljubljen u vas i da li je sposoban sutra da izdržava vas i porodicu koju ćete stvoriti. Na kraju krajeva, mladi ste. Imate manje od 40 godina, znači tada imate 35 godina. I vi i Aleksandar Štulić možete imati ohoho dece. Ako imate razloga i ako imate kome da rađate, možete da rodite još 3 dece do 40. Bez problema. I baba bi rekla, sine, radi šta god znaš u životu, ali poslušaj samo za jednu stvar babu. Beži odmah sa Malte za Frankfurt prvim avionom, jer ovaj čovek je predator i lažov. Zna baba kako bi to rekla, ne bi ona rekla predator, nego bi rekla ovo je stari lisac i hoštapler. Bitanga, i to belosvetska. I zato nemojte svoje babe da podcenjujete, jer one pre svega imaju veliko iskustvo i to su prave dame. I čitajući njihove komentare kada govore o svojim unukama, nekada steknem utisak da su zaista pravi pedagozi i da imaju veoma, veoma bogato životno iskustvo na koje trebamo svi mi da obratimo pažnju. I došla je u Valetu kako bi letovala tamo sa svojom ćerkom. Kakav je utisak sada Štula ostavio i na Tanjinu ćerku, to mogu samo i da pretpostavim, jer mislim da je utisak bio negativan, ali Tanja je najverovatnije bila jako, jako u tom trenutku zaljubljena u Aleksandra Štulića i verovala mu je. Ali ja bih rekao da je Tanja u tom trenutku najverovatnije iz razloga što je bila jako, jako usamljena, poverovala u sve te slatke pričice koje je Aleksandar Štulić pričao ili je bar htela da ubedi sebe da veruje u te priče. I upravo se ponašala kao prava ovčica sa pašnjaka društvenih mreža. I sada kako je prošlo to letovanje 2018. To je već neka druga priča, jer 2019. godine Tanja se ponovo vraća da letuje na Malti, u Valeti. Ovog puta ne vodi svoju ćerku koja je u međuvremenu upisala fakultet
pametno, ali Tanja i dalje je zaljubljena u Aleksandra Štulića i najverovatnije mu daje predlog da zajedno idu za Nemačku, jer je ona sredila papire. I sigurno uz pomoć svojih gazdi, gdje je radila u tim diskotekama preko vikenda, sredila je papire za svog voljenog dečka i 2020. godine, baš u onom periodu pandemije, Aleksandar Štulić se našao u Frankfurtu. Tamo je upravo i video ono što mu je Tanja i pričala, da ona radi u jednoj catering firmi i verujem da je Aleksandar Štulić u početku radio u toj firmi, ali je kasnije počeo da radi u nekim građevinskim firmama, bar kako kažu ljudi koji su poznavali odlično Tanju Pavlović, a koji su upoznali površno i Aleksandra Štulića. Sada, vraćamo se na ovaj rad što se tiče građevine. Aleksandar Štulić je bio čovek koji je bežao od rada, ali u periodu i dok je bio na Malti, on je bio leteći momak samo u periodu rada diskoteka, od 1. aprila do 1. novembra. A od 1. novembra pa do 1. aprila radio je kao pomoćni radnik građevinskim radnicima iz Srbije koji su radili razne poslove tamo na Malti. Tako da je Aleksandar Štulić imao iskustva sa građevinskim poslovima i to je počeo da radi i u Frankfurtu. Da bi što bolje i brže obezbedio papire, on se i venčao sa Tanjom Pavlović i ona je predala u centru za registrovanje tih lica koja treba da dobiju papire, predala je znači venčani list i to je predato i frankfurtskoj policiji. Očekivao se svakog momenta papir koji je trebao da znači boravišnu dozvolu u Nemačkoj i to je za Aleksandra Štulića bila najvažnija stvar na svetu. Međutim, da nešto nije u redu sa Aleksandrom Štulićem, to su Tanji Pavlović rekli neki njeni prijatelji iz diskoteke. A šta su oni primetili? Primetili su da više od godinu dana Aleksandar Štulić uopšte ne spominje bilo kakvu ideju odlaska za Srbiju, a u cilju obilaska svoje bivše porodice, odnosno dece. To što možda nema volju da se sretne sa bivšom ženom, to je možda i okej, ali da ne vidi svoju decu, to je mnogim ljudima govorilo da je on zapravo loš čovek. I skrenuli su Tanji Pavlović pažnju na to njegovo ponašanje, što je ona rekla, pa pravdala ga je na ovaj način te na onaj način, ali je rekla, eto dobro da ste mi to rekli, imat ću to u vidu. I pitala ga je jedno, kad planiraš, Aleksandre, da ideš i da obiđeš svoju decu? Jer ja ne bi mogla da podnesem da ne vidim svoju decu bar 2 puta godišnje. Na kraju krajeva oni dolazi kod mene, ja odlazim tamo 2 puta godišnje u selo. Svakog dana se čujemo, pričamo preko Skype-a, ti nemaš nikakve video pozive, ne pričaš sa svojom decom, kako je to moguće? I Aleksandar Štulić je rekao, dušo moja, ne znaš ti moje muke, moja bivša zla žena ne daje mi da vidim svoju decu. I tu se Tanja Pavlović rasplakala. Ona je bila jako osjećajna osoba. Imala je ono pravo ljudsko srce i to su svi znali. Ali moram da kažem da mnogi od tih muškaraca koji pričaju da im bivša žena ne dozvoljava da vide svoju dečicu, ili mnogo lažu, ili su to zaista zaslužili. A u ovom slučaju ja sam ubeđen da je Aleksandar i lagao, a i zaslužio da ne vidi svoju decu. Iz kog razloga? To je neka posebna priča. Sada, brak između Tanje Pavlović i Aleksandra Štulića je funkcionisao, on je išao u nekom vremenskom intervalu. Ali Aleksandar se menja i pokazuje svoje pravo lice. On je znao da satima i satima ispira mozak svojoj Tanji, da joj priča i melje neke nebuloze, da dokaže da je on po nekom pitanju u pravu i da je ubedi da je ona zapravo u velikoj zabludi,
što možda veruje ovom ili onom i što možda želi ovo ili ono. Najbitnije je, kako je on njoj govorio, da ona shvati da je on njoj najveći prijatelj i da treba samo da gleda u njega ko u Boga. To su zapravo oni manipulatori koji na više načina pokušavaju da maltretiraju svoje emotivne partnerke. A psihičko maltretiranje je jedno od najtežih vidova maltretiranja. Posle fizičkog, po meni, najteže. I na kraju krajeva, kakav je to muškarac koji 3 puta priča više nego jedna žena? A kada ode u kafanu i kada sedi za stolom sa pravim muškarcima i kada oni počnu neku mušku priču, on je mali kao makovo zrno. Nema ga nigde. Plašljiv kao miš. Tako su ga svi muškarci koji su ga poznavali opisali. Kao prvo da ima ženstven glas, a kao drugo da ima srce kao komarac. I sve je to trajalo do septembra meseca 2021. godine. Prošla je znači ona pandemija i ona je rekla, vidi, idi sada, mislim, što dalje od mene putuj igumane i ne brini za manastir. Neću da te vidim u svojoj blizini. I to je za Aleksandra Štulića bio najveći šok na svetu. Jer šta je sada Štulić doživeo? On je doživeo zapravo spoznaju da neće dobiti papire na osnovu braka sa Tanjom Pavlović i da će najverovatnije posle 6 meseci biti proteran iz Nemačke. Sada, dok je još bila u braku sa njim, ona je nekoliko puta skrenula Aleksandru pažnju da će ona njega prijaviti policiji ako on bude nastavio da je psihički maltretira. Jer on je počeo i da joj preti, on je počeo da joj i komanduje i da glumata nekog ljubomornog muža. I ona to više nije mogla da trpi i kao što sam rekao, krajem septembra 2021. godine ona je njemu dala pedalu. Tu pedalu Aleksandar nikako nije mogao da prihvati. On se našao ne povređenim, nego sada i ugroženim. On je već video sebe u nekom vozu sa onim emigrantima koji se proteruju iz Nemačke i odmah je zamislio dolazak u svoje rodno selo i onu motiku koja ga čeka okačena na jednoj kuki u dvorištu. I za njega je sve moglo da bude neka prihvatljiva opcija, ali uzeti tu motiku u ruke i sa njom pošteno zaraditi hleb je bila opcija koja je nemoguća misija. I rekao je, ako treba, preću ovde ostaviti kosti u ovoj Nemačkoj, nego da idem da kopam motikom. I ako ne mogu da sredim papire na osnovu braka sa Tanjom Pavlović, ja sam spreman istu i da ubijem. I nije on odmah to uradio. On je 6 meseci pokušavao da uspostavi kontakt sa nekim drugim ženama putem tih društvenih mreža. Počeo je da uhodi i da prati Tanju Pavlović. Ona je nekoliko puta primetila da se on iznenada kada je ona u nekom marketu, samo iznenada pojavi tu pored njenog auta. I počela je da ima strah. Počela je da se plaši ovog čoveka i počela je stalno da zaključava odmah automobil. Čim uđe unutra, ona odmah zaključa auto i onako sva uplašena, unezverena, nastavi dalje da vozi. Sada, ona je to prijavila i jednoj prijateljici, koja je Nemica. A ta prijateljica Nemica, ona je to prijavila kao i svaka Nemica nemačkoj policiji. I nemački policajci su obavili razgovor sa Tanjom Pavlović. Da li njoj bivši suprug preti? I onda je ona rekla, vidjela je da je Nemica rekla ono što je zapravo Tanja njoj u poverenju ispričala i pitali su, gospođa Tanja, frau Tanja, da li vama vaš bivši suprug preti u smislu porukama, ubiću te, prebiću te, ošamariću te i tome slično? I Tanja je rekla, ne, on meni nikada nije uputio preteću poruku telefonom. Da li je možda podigao ruku na vas? Da li vas je slučajno gurnuo, ošamario, udario na bilo koji način? I frau Tanja je rekla ne.
Tanja je govorila istinu i ja podržavam istinu, ali u ovom slučaju mislim da je Tanja trebala bar malo da slaže. I da kaže, jeste, jednom mi je udario šamar. Ubeđen sam da bi Aleksandar Štulić odmah dobio štulu u zadnjicu i da bi ga Nemci proterali iz Nemačke. Dobio bi pedalu momentalno, u sekundi. Jer da vam kažem nešto, ja ne podržavam lažno prijavljivanje nasilja. Apsolutno sam protiv toga. Ali, ako vas neko mesecima prati, ne prati vas on zbog toga kako bi vam dao šećerlemu ili možda neku čokoladu. On vas prati da bi vam naneo neko zlo. On, kroz to praćenje, proučava vaš modus kretanja i traži pravu priliku kako bi vas ubio na najsavršeniji način. Budite sigurni da nema bezazlenog praćenja. Praćenje je samo priprema zločina koji će se kad tad desiti. I kamo sreće da je Tanja Pavlović bar jednom slagala u životu. I to nemačkog policajca, pa to i nije baš neki greh. Bilo kako bilo, Tanja je pogrešno postupila što nije nemačkoj policiji prijavila nasilje nad njom u smislu praćenja. Da je rekla, gospodine Miller, mene ovaj čovek prati tako, tako, tako i tako, znajući kako su sposobni nemački policajci, oni bi ovog čoveka, znači samo da je rekla istinu, nije morala čak da ni izmišlja onaj šamar, oni bi ovog čoveka spakovali i najurili bi ga. Ali gospodin Miller je ipak pomislio da ova žena nešto krije, da li zbog nekih ranijih emocija ili ne. On je pozvao Aleksandra Štulića i dao mu je meru zabrane prilaska, i to ni manje ni više nego na 1000 metara Tanji Pavlović. Rekao je, ne smeš da priđeš ovoj ženi 1 kilometar. I umjesto da se posle ovog razgovora uplaši i dozove pameti i da odluči da potraži negde hleb nasušni na nekom drugom mestu, pa nije Nemačka bogom dana samo. Što dalje od očiju, to je dalje i od srca. Trebao je da se udalji što dalje od Tanje Pavlović, da i ne bude u Nemačkoj, a ako je baš hteo u Nemačku, trebao je bar da ode za Berlin, ne mora da bude u Frankfurtu. Ali ne, u 8 sati ujutru, to je bila subota, znajući da će te subote uveče od 9 njegova Tanja raditi kod svog poslodavca, on odlazi do prodavnice koja prodaje građevinske alate i kupuje tamo jedan čekić, kupuje nož, kupuje neko šilo i on sada to šilo kupuje kako bi otišao na razgovor sa svojom ženom. Pa to je suluda priča. Na kraju je rekao da je to kupio kako bi poklonio ocu svoga prijatelja koji je planirao preseljenje u drugu kuću. Mislim, gle gluposti. I sada on kreće navodno kod tog svog prijatelja uveče kako bi ga obišao. A on živi ni manje ni više nego u mestu gde Tanja radi uveče u toj diskoteci kao šankerica. I sasvim slučajno on nju primjećuje pri brzini od 150 km na sat kako je ona pored njega u suprotnoj sporijoj traci. I onda on seče njenu traku i pokušava da je zaustavi. Tanja ga zaobilazi i nastavlja dalje. On je opet sustiže i pokušava da je malte ne izdvoji u zaustavnu traku. I šta sada on radi? On je zaista i uspeo da Tanju izdvoji u tu traku. On ju je prilikom tog izguravanja i zakačio svojim automobilom i ona se uplašila i stala je. A prilikom tog stajanja on je opet po drugi put nju zakačio i prosto preprečio njoj automobil. I sada automobil koji je išao od pozadi, on je skapirao da je došlo do saobraćajne nesreće. I kakvi su Nemci pedantni, oni su se odmah zaustavili iza Tanjinog auta kako bi videli da li je došlo do povređivanja nekog, da li im treba pomoć i naravno
da pedantni Nemci pozovu hitnu pomoć. I stali su, znači, iza Tanjinog auta. I šta se sada dešava? Tanja, pošto se uplašila kada je videla da Aleksandar izlazi iz svog automobila, stavila je menjač u rikverc i pokušala je da krene nazad kako bi imala prostora da ga zaobiđe i da pobegne od njega. Međutim, kako je krenula u rikverc, udarila je onaj automobil koji se zaustavio da bi pružio pomoć Tanji i Aleksandru, verujući da je u pitanju saobraćajna nesreća. I šta se sada dešava? Ona ne može da pobegne, kreće napred i udara sada i u Aleksandrov automobil. A on, onim čekićem, razbija njeno staklo, staklo vozača i otvara njena vrata, čupa je za kosu i iz zadnjeg džepa vadi nož i počinje da ubada ovu nesrećnu ženu po vratu. Ubio ju je ukupno 7 puta. Zaprepašćena Nemica koja je bila iza, odmah je pozvala policiju i hitnu pomoć. I dok je Aleksandar prosto orgijao u tom svom napadu ludila i ubistvene želje, on je izvadio i ono šilo i nekoliko puta je ubao Tanju u predelu leđa. I upravo dok ju je ubadao šilom, stigla je brza i pedantna nemačka policija i hvata ga na samom licu mesta u izvršenju ubistva. Nije pružao otpor, jer kao što sam rekao, kukavice pred muškarcima su manji od makovog zrna i prosto su neprimetni. Oni se u tom trenutku najviše plaše za svoj život. Čak, kako je kasnije rekla vrlo precizna i pedantna Nemica koja je pozvala policiju, čovek se rasplakao. Kaže, najverovatnije je shvatio šta je uradio. Ne, nije on shvatio šta je uradio, on se rasplakao nad svojom sudbinom, jer je shvatio da su mu Nemci stavili lisice na ruke. I počeo je da plače zbog svoje sudbine. I odmah su ga sproveli u istražni zatvor u Frankfurtu, predali su ga dežurnom tužilaštvu, pozvali su i gospođu koja je pozvala policiju i hitnu pomoć, rekla je da sve to što kaže, kaže pred zakletvom. Dala je izjavu policiji i tužilaštvu i rekla je da joj je samo žao što nije sve to snimila telefonom, jer od šoka nije u tom trenutku mogla da reaguje. Tužilaštvo je Aleksandru Štuliću odredilo pritvor do 30 dana, koji je kasnije produžavan iz meseca u mesec, a nesrećna Tanja Pavlović je još istog trenutka kada se to desilo prebačena na urgentni centar u Frankfurtu. 3 dana su se lekari borili za njen život, međutim, ovoj ženi nije bilo spasa. Nažalost, veliko srce Tanje Pavlović je prestalo da kuca. Tog ponedeljka, kada je Aleksandru izrečena mera pritvora u istražnom zatvoru zbog ubistva, tada su mu i rekli da je on uhapšen zbog ubistva i da će mu zbog toga biti suđeno. S obzirom da je policija njemu bila izrekla meru zabrane prilaska Tanji Pavlović, ovo je odmah tretirano kao teško ubistvo sa umišljajem i posle godinu dana, 2023. godine, počelo je suđenje Aleksandru Štuliću, jer mesecima je nekoliko puta slat na sudska veštačenja i na psihijatrijska veštačenja, na kojima je utvrđeno da je on ubistvo sa umišljajem uradio u svesnom stanju i da nije psihički neuračunljiv. Ali da pati od narcisoidnog poremećaja, to su zaključili veštaci iz struke. I ja sam ubeđen da su oni zaista u pravu, jer Aleksandar Štulić upravo i ima te narcisoidne osobine u svom ponašanju i uopšte u svom životu. Šta bi još hteo da dodam? Suđenje je trajalo skoro godinu dana. Pokušali su advokati po službenoj dužnosti na sve moguće načine da Aleksandra Štulića proglase neuračunljivim i da mu bude određena mera
psihijatrijskog lečenja. Međutim, sud je bio neumoljiv, čak je sudija u Frankfurtu izjavila da je ovo jedno od najtežih ubistava nad ženom, odnosno femicida u Nemačkoj u posljednjih nekoliko godina. I izrekli su mu najstrožu kaznu, upravo onu koju je i tražilo tužilaštvo, a to je doživotni zatvor. Tako da je Aleksandar Štulić osuđen na doživotni zatvor, imaće pravo posle 15 godina da traži uslovni otpust, ako to proceni komisija, ali s obzirom kako su ga okarakterisali kao čoveka koji je mesecima planirao da ubije svoju suprugu, mislim da će njegov otpust izostati i da će on ostatak života provesti po nemačkim zatvorima. Ovo vam je bila priča o jednom klasičnom narcisoidnom čoveku koji je pritisnut nekim svojim ličnim kompleksima i nekim svojim izmišljenim problemima, da posle višemesečnog planiranja da oduzme nekome život samo zato što je smatrao da mu ta osoba nešto duguje i da mu to nešto nije dala. I osudio je svojim nekim sudom u svom mozgu tu istu osobu na smrt. Smatram ovu presudu nemačkog sudstva veoma ispravnom i nadam se da će biti sprovedena kao i u Americi. Da će to biti prava presuda doživotnog zatvora, a ne ono u stilu posle 15 ili 20 godina slobodan si, idi kući zbog lepog ponašanja. Jer ovaj čovek je oduzeo majku dvoje dece. Ubio je jednu divnu ženu koja je poštenim radom zarađivala svoj hleb i koja je jednom narcisu pružila šansu da uspe u zapadnom svetu, da nađe sebe i da postane čovek, da zaradi dovoljno novca kako bi pomogao svojoj deci za koju tvrdi da mu njegova supruga ne dozvoljava da ih vidi. Na kraju krajeva, možda je žena apsolutno i u pravu ako je to tačno. I zato, drage dame, ako vam neki muškarac samo posle nekoliko dana druženja ili zabavljanja na nekom ostrvu ponudi brak i svu ljubav ovog sveta, bežite sa tog ostrva što pre prvim avionom i vratite se u normalni svet i probudite se iz snova, jer svet nije bajka. Budite sigurne da se radi o narcisoidnom predatoru i da vas on ne voli, nego samo želi da vas iskoristi iz ovog ili onog razloga. Jer pravi muškarac izjavljuje svoju ljubav tek posle nekoliko meseci, kada je siguran u svoja osjećanja i kada su ta osjećanja zaista iskrena. Zapamtite dobro ovo što sam vam rekao i ne nasedajte na glupe bajke. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam. Stop nasilju nad ženama.